8-5. По Београду највећи проблем у овом тренутку је у општини Обреновац, с обзиром да је вода пробила насип на 4 места и продрела је до самог центра града. Оно што смо апеловали кроз средства јавног информисања, могу само да поновимо, то је да се сви грађани придржавају упутства које им дају надлежни органи и да по могућству не излазе из својих домова уколико за то нема преке потребе. Град Београд је са своје стране organizovao smeštene kapacitete za eventualnu evakuaciju najugroženijih ljudi iz Obrenovca i radimo koordinisano sa predsjednikom opštine kriznim štabom u Obrenovcu po tom pitanju. Tako da, još jedan put, samo bih molio sve građane Obrenovca da bez preke potrebe ne izlaze iz domova ukoliko to za to ne dobiju instrukciju od nadležnih organa. U ostalim delovima grada Beograda stanje je manje više pod kontrolom i grad je tokom noći, s obzirom da nije bilo kiše, iskoristili smo situaciju da očistimo grad u potpunosti. Sva komunalna preduzeća rade normalno, rade redovno, a sav višak kapaciteta koji imamo smo usmerili na Obrenovac i dalje na Lazarevac i malo u Grocku.